glavnom nekoj period, da kažem, ili ja glavni akcent za neki predvremeni izbori, treba da se očekuje nekako konkretni denovi u mart i april. Jasno na što je kuso vreme go novijot mandatar go proverio, da kažemo, spajljava ta bramansko-trgovska energija. Generalno, može se kaže da ka vona vodnici, bideki nema še vremena da se proveri, je relativno dobar za samata partija. On će vlije da se povrzat nekoj strukturi, da se dojde do neka rezultanta koja, politička koja je da samata partija će pridviži malku da se objedinuje dodi napred.